Posle bolesti srca i krvnih sudova, maligni tumori predstavljaju najčešći uzrok smrti pacijenata u zemljama u razvoju. I dok neke razvijene države imaju obavezne screening programe u smislu preventivnih lekarskih pregleda, u našoj zemlji još uvek retko otvoreno pričamo o bolesti, a daleko od toga da smo spremni pravovremeno sa njom i da se suočimo. Pa u principu suština rešavanja svih problema leži u više etapa. Prva etapa je pričanje, odnosno razgovor o problemu. Prema tome, dok ne počnemo da razgovaramo o problemu, znači mi smo ga negde sakrili, znači i ne možemo ni da ga rešimo. Ipak, kada s vremena na vreme u novinama pročitamo naslove o drastičnom i naglom porastu procenta oboljevanja upravo od najtežih bolesti, teško je ostati ravnodušan. Doktora Ivanova smo pitali koliko su takve informacije tačne. Ono što možda nije sramota, znači nego je problem naravno i našeg društva i nekog shvatanja našeg zdravlja, jeste problem da kada, da kažemo, izložite svoj problem društvu, a govorimo o zdravlju, možete da očekujete u određenom trenucima pomoć, u promilnim, postotku. I ono što je mnogo češće, da kažem, jedno osjećaj sažaljevanja koji u manjem procentu slučajeva je iskren, a u mnogo većem, znači neiskren. Kako reče Ivanov, pojedine bolesti uzrokovane su multifaktoralno, tačnije teško je precizirati samo jedan faktor kao bitan uzročnik samog oboljenja.